Naš drug Miljan Ristić je došao sa tom inicijativom i mi smo zaista svi koje je pitao obiručke prihvatili da pomognemo, pre svega humani karakter ove akcije. Dakle, ideja je da se kupi inhalator dečijem odeljenju u Pirotu, a sa druge strane imamo najlepši park u Srbiji, subjektivno naravno, i zašto ne koristiti taj park za takve stvari. Rotary klub je takođe, odnosno prvi, dao pozitivnu reakciju i pomogli ovu manifestaciju. Tu je grad Pirot, tu je udruženje Osveženje, tu je Madam iz Kruševca, tu je turistička organizacija koja je takođe dosta pomogla, i eto, mi smo iz nikakvih sredstava rešili da se ovamo lepo provedemo i da napravimo neko dobro delo. Ja sam siguran da ćemo skupiti za taj inhalator. Ukoliko odziv bude dobar i ukoliko ovo bude lepo prihvaćeno u javnosti, ja mislim da nema nikakvih razloga da ovo organizujemo u lepim letnjim mesecima, možda svaki mesec ili dva puta u toku par meseci u toku leta, kako bi pomogli nekom drugom. Ovo je tek počelo. Do 18 sati ima sasvim dovoljno vremena, pa eto prilike i da pozovemo ljude da dođu makar na sat vremena sa dečicom ili sami, svakako, kako god. Svakako, koliko vi vrlo brzo objavite ovu vest, ovaj poziv svima da dođu ili po hladovini posle ili posle ručka nedelje, zašto da se ne družimo i ne provedemo sve. Još jednom se zahvaljujem Miljanu Ristiću, poznatim kao DJ Mimi u našoj javnosti, što je došao na ideju i što nas je udostojio pozivu za pomoć. Mi ćemo se uvek odazvati.